Ćao i dobrodošli u ovaj video. Danas idemo u tursku prodavnicu da kupimo neke turske proizvode, da testiramo, da vidimo da li će to da bude ok, da vidimo, da ih procenimo. Naravno da vi to vidite da snimam, pa da snimam i dalje tako nešto. I to je ova turska prodavnica. Tako da idemo, pa se vidimo kasnije. Ćao! Ćao ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas radimo recenziju turskih pića, testiramo piće, pa da vidimo koje je najbolje ovdje piće. Ostavit ću sliku prodavnice gdje smo kupili. Imamo ovdje raznih pića, sad ne znamo kakvog su ukusa. Naravno imamo i neku hranu, nešto slatko, na primjer ovo. Imamo ovo da probamo. Imamo ovo, ne, na bananu. I imamo na kukuruz. Još neki proizvod, nešto da vidimo koje je najbolje. A prvo idemo sa pićem, da vidimo šta je najbolje od pića. Imamo raznih pića. Sada vidimo koje je najbolje piće iz turske prodavnice. Da. Prvo će da krenemo od ovoga. Sad ja ne znam šta je to. Ne znam kako se zove, nešto tursko. Da vidimo. Šta je ovo? Ovo ne preporučujem nikako, zavisi ko šta voli. Ovo onako, nije mi nešto. Sad idemo da probamo ovo. Ovo je na nar, neko piće, da, na nar. Ovo je malo bolje, ima sodu. Ništa specijalno, ali ok. Idemo dalje. Ovo je na borovnicu i na, ja mislim, kupina i borovnica. Kupina i borovnica. Evo, pravo to. Ovo kao voda, samo što ima sodu i na ukus borovnice. Ovo se ne isplati niškako. Idemo da probamo mango. Mango. To je mango. Ja mislim da je on najbolji od svih. Ovaj mango. Ovi tri. I idemo na tursku kolu. Turska kola. Evo kako izgleda turska kola. Da vidimo šta kaže turska kola. Ok, onda je dobro, nije loše. Za sad mi je najbolja kola od ovih 4 pića. Kola je za sad najbolja od ovih 4 pića. I na kraj imamo njihovu limunadu, turska limunada. Nadam se da je on dobro, pošto nije bilo. Ajde, bravo.
ovo izgleda najbolje. Ovo je... Ovo je najbolje od sve limonada. Evo dokaz koliko je dobro. Pola sam već popio. Tako da ovo dobi neku 2 za ovo piće. Za ovo ovdje. Za ovo neka 3, 4. I ovo isto neka 3, 4. Ovo bi mogla 5 neka. Ono jedva neka žalosna 5. Ovo 7, 8. 8 može, 8. Ovo nije loše, 8. A ovo čista 10. Limonada je vrh. Znači limonadu preporučujem slobodno da kupite. Ovo nemojte nikako da se prevarite, ovo je 4 pića da kupite. To je katastrofa. I sad idemo da probamo nešto na Eti Pop kek. Nešto na bananu. Na bananu. Evo kako izgleda. Evo kako izgleda. Da vidimo. Ovo je okej. Na banani. Dobro. Možda prođe. I tu imamo sad da probamo ovo. Nešto na jagodu. Evo kako izgleda. Da pokažem malo bolje. Neki kolači na jagodu. To su neki keksić, ali su mekani. Evo kako izgleda. To je veoma mekano. Tu ima jagoda, od gore jagoda, a ovo je vanila. To je, mislim da je ekstra. Ovo je vrh. Ovo je fenomenalno. Za ovo bi mogao da dam neku 8, 8,5 za ovo. A za ovo čista 10. Za ovo čista 10. Vrh. I sad tu imamo da probamo još nešto smo ostavili za kraj. Ovaj turski proizvod, a to je kukuruz. Neki njihov tamo nešto. Da vidimo šta kaže. Evo kako izgleda. Ja pokažem. Evo kako izgleda. Za ovo bi mogla neka 9, možda 9, 9,5. 9 bi mogla, čisto za ovo. Isto nije loše, dobro. Kukuruz sa nečim, ne znam za čim, kako da, ali stvarno dobro, to preporučujem. Znači to bi to bilo ljudi, ovih 4 pića, to ne preporučujem, to baš ono,
i ostavit ću cene pića, cene svih proizvoda što smo kupili u turskoj prodavnici. Znači Coca-Colu preporučujem, ovo i ovi proizvodi što sam probao na jagode, na bananu i na kukuruz. Tako da bi to bilo to za ovaj video, ljudi, a mi se vidimo u nekom novom videu na mom kanalu, YouTube i na TikToku. Bacite like, bacite follow, da izgrmimo još više, još jače, da radimo ponovo neki live na TikToku, da snimamo još ovakve klipove. Ako želite još nešto da vidite, slobodno mi pišite komentare šta želite da vidite, šta da snimamo i mi će da snimamo da bi vi to gledali. Naravno, hvala puno na velikoj podršci, puno znači, to ne bi ništa bilo da nije vas. Hvala puno svima, tako da slobodno kupite Coca-Colu i limunadu, velika preporuka od mene. I to bi to bilo, ljudi. Bacite like, bacite follow, bacite subscribe, imate moj YouTube kanal na TikToku, slobodno pogledajte video, imam i tamo nekoliko videa. Koga zanima šta mi se desilo, imate životnu priču na moj TikTok, prvi video, pogledajte i to bi bilo to. A mi se vidimo u nekom novom videu na kanalu. Ćao!